Završena je jedna serija teških utakmica. Drago mi je što se niko nije pre svega povredio, da smo danas završili ovde posao na teškom terenu. Odlazimo kući da se odmorimo dve nedelje i da se spremimo za naredni ciklus koji će biti naporan, ponovo četvrtak nedelja. Ali momci su pokazali da mogu i posle utakmice u Evropi da pruže maksimum što se tiče fizičkog dela. Danas možda teren nije dozvoljavao da i mi i Surdulica igraju neki bolji fudbal, ali Bože moj, završili smo posao i idemo kući.